Глава 16. И приступише к нему фаризеи и садуцеи, и кушаючи га, искаху да им покаже знак с неба. А он, одговарајучи, рече им, «Увече говорите, биће ведро, јер је небо црвено, и ујутро, данас ће бити вјетар, јер је небо црвено и мутно, лицемјери. Лице небеско умијете познавати, а знаке времена не можете познати. Род зли и прељубнички тражи знак, и знак неће му се дати, осим знака Јоне пророка». И оставивши их, отиде. И полазећи ученици његови на ону страну, заборавише узети хљеба. А Исус рече им, «Чувајте се квасца фаризејскога и садуцејскога». А они мишљаху у себи говорећи, «То је што није смо хљеба узели». А Исус разумјевши рече им, «Што мислите у себи маловјерни, што хљеба нисте узели? Зар још не разумијете, нити памтите пет хљебова на пет хиљада и колико котарица накуписте? Ни седам хљебова на четири хиљаде и колико котарица накуписте? Како не разумијете да вам не рекох за хљебове да се чувате квасца фаризејскога и садуцејскога? Тада разумјеше да не рече квасца хљебнога да се чувају, него науке фаризејске и садуцејске. А кад дође Исус у околину Цезареје Филипове, питаше ученике своје говоречи, «Ко говоре људи да је син човјећи?» А они рекоше, «Једни говоре да си Иван Крститељ, други да си Илија, а трећи Јеремија или који од пророка». Рече им Исус, «А ви, што мислите, ко сам ја?» А Шимун Петар одговори и рече, «Ти си Крист, син Бога живога». И одговарајући Исус рече му, «Благо теби, Шимуне, сине Јонин, јер тијело и крв нису теби то јавили, него Отац мој који је на небесима. А ја теби кажем, ти си Петар, и на овоме камену сазидачу цркву своју, и врата паклена нече надвладати. И дачу ти ключеве од царства небескога, и што свежеш на земљи, биће свезано на небесима, и што раздријешиш на земљи, биће раздријешено на небесима». Тада запријети Исус ученицима својим да ником не казују да је он Крист. Од тада поће Исус казивати ученицима својим да њему валја ићи у Јерузалем и много пострадати од старјешина и од главара свеченичких и књижевника и да ће га убити и трећи дан да ће устати. И узевши га Петар, поће га одвраћати говорећи, «Боже, сачувај, то неће бити од тебе». А он се обрнувши рече Петру, «Иди од мене, Сотоно, ти си ми саблазан, јер не мислиш што је Божје, него људско». Тада Исус рече ученицима својим, «Ако ко хоће за мном ићи, нека се одрече себе и узме криш свој и иде за мном. Јер ко хоће душу своју да сачува, изгубиће је. Ако изгуби душу своју мене ради, наћиће је. Јер каква је корист човјеку, ако сав свјет добије, а души својој науди? Или какав ће откуп дати човјек за своју душу? Јер ће доћи син човјећи у слави Отца својега с анђелима својим, и тада ће вратити свакоме по дјелима његовим. Заиста вам кажем, имају неки међу овима што стоје овдје, који неће окусити смрти, док не виде сина човјећега гдје иде у царству својему».